Ove godine za plakanje koje seje pšenicu. Nije za radost, za plakanje, za tugu veliku. Pa cena, zna se šta je problem. Pa minimalno 20 dinara plus PDV. Pa što je rekao i Murgaški, moramo nadoknaditi što su ovi iz materijalnih rezervi pokrali. Ko će drugi nego ko je sijao pšenicu? Jednostavno vam mogu reći kako začara, kako šta. Uzima država gde može, gde ne može, ne uzima ništa. To je začaran krug. Pa da vam pravo kažem, pa i nismo nešto posebno zadovoljni. Troškovi su veliki, a dobici su mnogo manji. Sad je pšenica jako jeftina. I mnogo manja cena nego prošle godine. Pa biće da, ali seljak tu nije u dobiti. Prošle godine je bolje prošao nego ove godine. Tako je ispalo, kaže, ne valja i kad rodi, a ne valja i kad ne rodi. Bolje kad ne rodi. Jedna od vrlo teških žetvi ove godine. Vrlo teška, psihički teška, a vrlo laka, lepa, prijatna što se tiče prinosa pšenice. Verovatno taj prinos utiče da nam cena bude takva kakva jeste. Cena je katastrofa, 17 dinara kaš plaća, trenutno jedini.